mogli su da krenu već prvog dana mobilizacije. Otišli su sa pesmom. Bili su u svim ključnim bitkama i svaku su dobili. Jedino oni nisu demobilisani 1918. Oni su najbolja i najodlikovanija jedinica koju je Vojska Kraljevine Srbije ikada imala. Oni su drugi pešadijski puk Moravske divizije prvog poziva Knjaz Mihajlo. Oni su gvozdeni puk. Ovaj puk je, znači, bio mešavina Dinarskog i Moravskog stanovišta. I bio je dobar i za juriš i za odbranu. I tu se razlikovao od ostalih pukova. Praktično nije bilo oficira gvozdenog puka da nije bio odlikovan. Zanimljivo je da ni jedna zastava, ni jedna jedinica srpske vojske nije zarobljena u borbi. Zanimljivo je i to da se ne zna gde je zastava gvozdenog puka. Zastave nema i ne zna se ni kad je nestala, ni gde je danas. Čovek umire tri puta. Prvi put kada njegovo telo pređe u prah, drugi put kada njegovo delo prekrije zaborav, treći put kada zaborav prekrije njega samog. Ali ako je poslednja smrt u sećanju potomaka, onda je gvozdeni puk besmrtan.